Pozdrav ljudi i dobrodošli u novu epizodu u Deki 96 danas sa vama, a mi opet igramo Farming Simulator 2019. Danas ima da izoremo ovu njivu, znači automatski se moramo prebaciti da iznajmimo vozilo. I onda ćemo nešto da zasadimo tu, jel? E, sad ćemo da vidimo kako se iznajmljuje vozilo. Op, idemo do shopa. Treba nam kultivator. Na leasing. Treba nam small traktor na leasing. I treba nam seeder. E, idemo u traktor. Pokupimo. Vozimo kako god da se ovo zove, trenirač, ali ne znam ti nija šta. Mi idemo male, naš život je pred nama. E sad, pošto imam novaca, možda bi trebao kupiti više. Više njiva da imam. Ali dobro, ostavili su nam naši, tako da svakako možemo to sve da prodamo. I kad to sve prodamo, miris. Parica onda imamo i onda možemo kako hoćemo. Ali o tom potom idemo probati ovako. Opa, malo sam si ja ubrzo. Dobre. Funkcioniše. Idemo laganica, treba i ovo pokupiti, vjerovatno, ne znam ja kako se to kupi, ljudi moji. Ja to sve da preorem. Sam vamo da se vratim malo da pokupim i ovo. Lažeš da je promašio. E tako. Ukoliko me gledate da se niste pretplatili, molim ovo bi vas da se pretplatite na moj kanal. Ostavite subscribe. Neće vam ništa biti, a ostavite jedan lajkić. Ja ću se truditi koliko toliko da... Koliko god je moguće da održava moj kanal i da napredujem i da idemo zajedno sa vama, sa Zazancijom, sa svime mogućim. Tako da, treće prati hrabre, idemo dalje, samo polako. Ja se dalje jebem, kako tako mi ostane.
Tako razmišljam da kupim i ovo vamo nju, da spojim sve u jednu. To bi možda bilo najidealnije. Da se ne moram vraćati kasnije. Evo ovako, ostavit ćemo ovamo i sad moram ići nazad po feeder. To nam treba da možemo da zasadimo. Nešto. Eto, nešto će da vidimo šta je to nešto. Evo ga, došli smo. Idemo lagano u rikvrt. E, kupit ćemo. E sad svega vraćamo se lagano do farme i idemo mi da zasadimo ono što nam treba. Ićemo na ovo, kako to bilo, ja i engleski dva pojma, znači nemam apsolutno ništa pojma o engleskom jeziku. Dobro, znam nešto, ali ne znam ovako ove stvari. Evo, stigli smo, evo vam treba izravnati ovo malo. Evo ovo sadimo, šta god da sadimo. Kako to ljudi, moja mašina sadi kao mutava. Još kad bi naučio manervisati svojim traktorom. Mora ovako bolje vidim šta radim. Zanimljiva igra, mogu vam reći, dosta zanimljiva. Ovaj sider bolje smo kupili.
završavamo zadnji red. Zadnji red sadnje završavamo lagano. Ništa ljudi moji, to je bilo to za ovaj video, posadili smo, sad čekamo da naraste, pa kad naraste onda ćemo da to beremo i vjerojatno da kupimo drugu njivu ili nešto. Hvala na gledanju i vidimo se. Ćao se.